Bicikl je kopneno prevozno sredstvo na dva točka koje pokreće vozač svojom snagom pomoću pedala. Prema nekim izvorima, prvi bicikl konstruisao je Michelangelo. Bio je bez pedala i vozio se kao trotinet. Aktivno je počeo da se koristi u 19. veku u Evropi, samo što su tada bicikli imali veoma velik prednji točak na kom su bile fiksno montirane pedale. Bicikl postaje sve popularniji kod nas. Zbog standarda, mnogi naši građani su uvideli da bicikl ima mnoge prednosti u odnosu na automobile. Nema poskupljenja benzina, nema nerviranja zbog parkinga, nema registracije. Brzina kojom se krećete zavisi isključivo od vaše snage i kondicije. Zoran Lalić, medicinski tehničar, biciklom svakodnevno ide na posao. Ustane, spremi se i krene. Sedne na bicikl bez obzira da li je zima, kiša ili sneg i okreće pedale. Ide putem i obraća pažnju na saobraćaj, dok pored njega prolaze ogromni kamioni, automobili, motori i traktori. Do posla mu treba skoro 2 sata. Naravno, ne bi mu trebalo toliko vremena do posla da radi u mestu gde živi. Od Zrenjanina pa do Novog Sada vozi bicikl. I tako godinama. Ja sam Zoran Lalić, dolazim iz Zrenjanina. Ovo mi je neka redovna putanja, idem na posao. U Novom Sadu radim. Tamo živim i ovo je moj način prelaženja. Bicikl vozi, kako kaže, oduvek. Međutim, intenzivnije je počeo da vozi tek pre 4 godine. I to iz opklade. Njih 20-ak odlučilo je da biciklima stignu do Guče. Ipak, svega njih trojica su se i osmelili i uspeli. Posle toga, sledeće godine na praktično letovanje, vodili smo i decu na Perućac, pa smo tamo imali kao neki bazni kamp, odakle smo obilazili Taru, Višegrad, Mokru Goru. To je bila njegova prva maratonska vožnja. Trajala je 7 dana. Biciklom je tokom ovih godina obišao skoro celu Srbiju. U međuvremenu počeo je i da se takmiči u maratonskim trkama. Putovanja do posla mu služe kao treninzi. Ranijih godina sam i ja spadao u neku grupu normalnih i imao sam pauze. Naravno sam vozio od recimo aprila do oktobra, ali sa pojavom tih maratona gde ja već u martu treba da budem spreman da vozim relativno dobrim tempom 200 km, više nemam vremena za pauze, tako da vozim i u stvari prvu zimu koju sam vozio je prošla i to će se nastaviti. Boris Popović, dugogodišnji biciklista i takmičar, za bicikl kaže da je to njegov život. Menjao je sportove dok se nije, kako kaže, te 1997. godine pronašao u planinskom biciklizmu. Više puta je bio državni prvak, a 3 puta je bio i vicešampion Balkana. Nagrada i dobrih rezultata ima toliko da je teško setiti ih se u momentu. Primećuje da popularizacija biciklizma kod nas sve više uzima maha. To je ovde kod nas tek sad počelo, ako ljudi se, što bi rekli, otkravili malo. Dugo su bili stegnuti, više su koristili automobil kao prevozno sredstvo, sad se više naginje ka tim nekim alternativnim prevoznim sredstvima, kao što je bicikl. U Evropi je sasvim normalno da ljudi na posao se, kako bi rekli, u kravati, ne znam, imaju aktovke, lepo obučeni, idu na bajku baš na posao. Uopšte ne pate toga da li će se možda, što bi rekli, oznojati u saobraćaju ili tako nešto, nego jednostavno to koriste kao najbolji vid prevoza do posla. Osnovna podela bicikala je na dečije, zatim one popularno nazvano city bajkove, odnosno bicikle za svakodnevnu upotrebu i takmičarske, gde spadaju drumski i planinski bicikli. Kod njega u prodavnici najviše se prodaju hibridi. To je između drumskog bicikla i mountain bajka. Ima prečnik točka 28 inča, znači može da obezbedi mnogo bržu vožnju, lakše se stigne negde, bez nekog otpora velikog, dok recimo ima geometriju mountain bajka i taj, što kažu, flat bar, ravan korman. Opet je ergonomski mnogo prihvatljiviji za ljude koji se rekreativno bave nego onaj pravi drumski volan koji je kriv.
pa i nije baš toliko dobar za upotrebu u svakodnevnoj vožnji bicikla. Ipak, Boris ističe da je planinski bicikl ili mountain bike najbolja varijanta za kupovinu, jer može da se vozi u svim uslovima. Može se koristiti van asfalta, po travi, po nekom lakom tucaniku ili tako nešto i može baš na teškim terenima se koristi. Dok recimo sve ostale bicikle, svi su oni po kategorijama klasifikovani i može se koristiti samo za to zašto je napravljen. Mountain bike je stvarno za sve uslove napravljen, tako da to je nekako najbolja opcija za nekog ko želi da ima samo jedan bicikl i da potroši pare samo za to. Ljudi za bicikle izdvajaju koliko mogu novca, ali za kvalitetniji bicikl treba dati minimum oko 15.000 dinara. Pored velike ponude sportova, u biciklističkom klubu Vojvodina trude se da privuku decu i mlade kako bi ih od malih nogu naučili da žive zdravo. Imaju i starije članove, sekciju veterana preko 30 godina, koji bicikle voze rekreativno, ali se i takmiče. Bora Subašić, dugogodišnji takmičar, trener i sudija, kaže da je vožnja bicikla veoma korisna. Treba da ga voze zato što je korisno, što je zdravo, što je svagdje prisutno. U svakoj kući imate 2-3 bicikla. Prvi bicikli baba i deda kupe detetu čim se rodi. Naravno, kasnije bi to po meni trebalo malo usmeriti i ka sportu. Naravno, ne mogu svi baviti se sportom, ali većina ljudi bi mogla da pokuša da spoji rekreaciju, vožnju bicikla sa nekim sportom. Biciklizam je na programu još od prvih savremenih olimpijskih igara u Atini 1896. godine. Standardni je olimpijski sport u nekoliko disciplina. Od Pekinga na olimpijadi čak 3 biciklizma su se takmičile i bile prisutne. To je BMX, to je neka nova ludorija koja stiže iz Amerike i za koju su deca prilično zainteresovana. To je mountain bike ili planinski biciklizam koji već unazad jedno 10-15 godina postoji i izborio se za neki ravnopravni status. I tu je naravno tradicionalni biciklizam koji oduvek postoji, a to je drumski biciklizam. Ti sportovi su naravno i dalje prisutni i razvijaju se, s tim da kod nas u Srbiji su naravno sad trenutno popularni drumski biciklizam i mountain bike. Vožnja biciklom je jedan od idealnih vrsta sportova kada je reč o izdržljivosti. Deluje na skupinu mišića na nogama, a regulisanjem brzine okretanja pedala radite na nadogradnji tonusa mišića. Funkcija kardiovaskularnog sastava se poboljšava, muskulatura se jača i telo bolje sagoreva kalorije. Bicikl je takođe ekološki prihvatljivo prevozno sredstvo. Ako se vozite na biciklu, ne zagađujete okolinu i indirektno činite dobro za zdravlje kako svoje, tako i svojih sugrađana. Kardiolog Dragan Zečević ističe da se vožnja bicikla vrši stručno nazvano aerobni trening. Pod tim treningom podrazumeva se veća potrošnja kiseonika. Samo vožnja biciklom je vrlo korisna iz kog razloga? Zato što povećava prvo našu fizičku kondiciju. Drugo, srčani ritam se ubrzava srazmerno opterećenju i srce polako dolazi u jedno stanje bolje kondicije. Sljedeći put kad budete vozili ili za 2 meseca ili za 3 meseca, pri istom opterećenju broj srčanih otkucaja će biti manji. Zašto? Zato što ste već u boljoj kondiciji. Provodeći mnogo vremena ispred televizora i sedeći puno radno vreme na poslu, u ljudskom organizmu skladišti se energija u vidu masnog tkiva. Masne naslage opterećuju srce, talože se na srčanim i drugim krvnim sudovima i dovode do mnogih bolesti. Jedna od njih ranije je bila svojstvena samo starijim osobama, a to je arterioskleroza. Malo čujemo da neko ima infarkt sa 30 godina, sa 35, kad mu vreme nije. Ranije se to dobilo u poznim godinama. Znači, trošimo svoje energetske rezerve, znači trošimo te masne naslage, povećavamo aerobni kapacitet, povećavamo funkciju pluća, znači disajni kapacitet je sve bolji i bolji. I ja od svih mojih drugara koji se bave biciklizmom nijednog debelog nemam. Svi su mršavi, vitalni, izgledaju 10 godina mlađe u odnosu na mene, iako smo otprilike istih godina, i jednostavno biciklizam je vrlo korisna stvar. Kod starijih osoba, vožnja bicikla preventivno štiti od senilnosti. Fizička aktivnost nam omogućava da se dovoljno umorimo kako bismo mogli da spavamo, a san nam obezbeđuje energiju koju depresija nemilice troši.
Vožnja bicikla smanjuje napetost i otklanja stres. Prenos preko zupčanika i lanca na zadnji točak pojavio se početkom 20. veka. Nije se dugo čekalo ni na pojavu menjača brzina za bicikle. Na prvim menjačima lanac se prebacivao ručno i biciklisti su imali prljave ruke. Održavanje ravnoteže na biciklu je znanje koje se stiče praksom i potrebno je izvesno vreme i hrabrost da bi se savladala ova veština. Biciklista bi tokom vožnje sa sobom trebao da nosi i alat kako bi mogao brzo da otkloni kvar na biciklu. Kad krene na duži put, a to je recimo put preko 20 km, morao bi prvo da pronese flašicu vode. U ovim našim današnjim vremenima, znači voda je nasušna potreba. Obavezno pribor za menjanje gume, to je neizostavan alat i recimo možda neki šaciger ili šta već, neki imbus ključ. U stvari sada koriste samo jednu vrstu alata univerzalnog, to je imbus ključ 4 i 5. To svako može imati sa sobom u džepu i da ponese bilo gde. Možda je još važno poneti mobilni telefon. Ako se desi neki veći kvar, onda jednostavno pozove neku pomoć mobilnim telefonom. Pomoć u vidu GPS-a je korisna, ali samo do određenog momenta. Kod nas to još nije mnogo zastupljeno, međutim naši takmičari to imaju i vrlo brzo posle par dana te informacije postanu nepotrebne. Zašto? Pa jednom se penjete uz venac i ocenite na određenom delu koja je to nadmorska visina i posle 5. dana sve to znate na pamet. Tako da jeste to korisno kad odete u neki nepoznati tuđi kraj, ali kad vozite oko grada našeg Novog Sada, onda naravno sve to postane izlišno i nepotrebno. Sem toga, ti pomagala samo odlače pažnju ljudi. Znači gledaju taj ekran, a ne gledaju šta se dešava pored. Tako da ja nisam baš neki pobornik tih novih tehnoloških čuda. Biciklistička sezona za pravog biciklistu ne prestaje. Ona nikad neće ni prestati, ali za ostale korisnike, uglavnom ljude koji vole s proleće da krenu koriste bicikl, to je neki mart mesec, pa sve dok traje lepo vreme, to može se desiti čak i do kraja novembra, ponekad se zavisi, evo vidimo kako je ova godina. Možda ćemo baš imati ove godine, tako, do polovine novembra lepo vreme. Na početku sezone, pred prvu vožnju, trebalo bi odneti bicikl na servis, pregledati ga i tokom sezone redovno kontrolisati. Neka preporuka je da se bicikl donese u bilo koji servis, da serviseri i stručna lica to pregledaju, da vide da li je bicikl pod broj 1 siguran za upotrebu, a onda sve dalje. U principu treba da se provere gume, pogonski mehanizam obavezno, upravljački takođe možda čak i na prvom mestu, ako to ne radi kako treba. Jako je važno da guma bude sveža i da bude na neki način novo montirana. Ukoliko se duže vremena guma vozi, ona počinje da bude krta, tvrda i neudobna. Mnogi bi hteli da uštede pa jednu gumu voze godinama, ali naravno se vrlo brzo vidi da ta guma je i propusna, da ona na neki način ispušta vazduh i da se lako buši. Najčešće popravke koje se vrše u biciklističkim servisima su lepljenje probušenih spoljašnjih i unutrašnjih guma, štelovanje menjača i kočnica. Novi Sad, koliko god je lepo uređen, koliko god ima lepih biciklističkih staza, još uvijek ima dosta bahatih sugrađana koji bacaju staklo i najčešći kvar ili bušenje gume je od stakla. Bicikl se okrene, skine se točak, a sa točka pomoću takozvane viljuške se skinu spoljašnja i unutrašnja guma. Preko mesta gde je probušena guma, pređe se šmirglom ili turpijom kako bi se bušno mesto malo ohrapavilo. Posebnim lepkom se premaže oko bušnog mesta i sačeka nekoliko minuta da se osuši.
Uzmete već gotovu flekicu, nalepite je preko bušnog mesta i opet sačekate nekoliko minuta da se spojno mesto osuši. Ako ovo možemo sami da uradimo, onda možemo da se uputimo bilo gde. I više nam ni jedna daljina nije problem. Za svaki slučaj, zalepljenu gumu treba malo naduvati i u lavoru je pokvasiti kako bi se proverilo da li negde izlazi vazduh. Zoran Lalić kaže da prednju i zadnju kočnicu treba koristiti istovremeno. Ja sam primetio, a to su mi i motoraši rekli, da je prednja kočnica efikasnija i zaista nju više i upotrebljava. Zatezanje lanca se vrši tako što se šrafovi ili zarezi na osovini zadnjeg točka zatežu ili otpuštaju. Sad je ovoliko zategnut, a sad je gotovo i pretegnut, jel? Kod ovog bicikla, kad postoje sa oba dve strane zarezi, točak može da bude i ovako pomeren i ovako pomeren. Znači njega centriramo u odnosu na ovu srednju osovinu, da ono ipak bude u pravcu. Tako to. I da lanac može da se kreće gore santimetar do santimetar i po. Toliko može da oscilira lanac, da ne bi spadao u vožnji. U zavisnosti od centriranosti točka, kočnice mogu biti bliže i dalje. Točak je centriran kako treba i vrlo mali hod mi je potreban da bi ga ja aktivirao. Međutim, mogu da širim pakne, mogu i da ih skupljam. Po novom zakonu o saobraćaju, na biciklu se sme voziti dete koje je mlađe od 9 godina. I to samo ako bicikl ima posebno sedište i ako vozač bicikla ima najmanje 18 godina. Dete mlađe od 12 godina ne sme da vozi bicikl na javnim putevima osim u pešačkoj zoni, zoni usporenog saobraćaja, zoni 30 i zoni škole. Ako dete mlađe od 14 godina učini prekršaj zbog propusta roditelja ili nadzornika, staratelj će se kazniti novčanom kaznom. Ako dete starije od 14 godina učini prekršaj, kazniće se i dete i roditelj, to jest usvojilac i staratelj. Tokom vožnje u večernjim časovima, zakonom je propisana i obavezna oprema koju biciklista mora da poseduje i ima sa sobom. Obavezna je signalizacija. To znači zadnje je da bude crveno svetlo, prednje je belo. Ljudi nekad mešaju pa stavljaju kako stignu. To je nešto što je obavezno. Koliko znam po zakonu u gradu nije obavezna kaciga, ali ja je zaista preporučujem, jer manje više najviše se nezgoda dešava baš ovde u gradu. Zakonski naših je metar iza ove bele linije, znači ovo je sve naše. I obično ne vidite nikad biciklistu da ga koristi. Ja lično najviše volim da vozim po beloj liniji, jer mi se i noću dobro vidi. Kad usmerim svetlosni snop na nju, praktično ne umaram pogled uopšte. Za svaki slučaj imam i ovde još nekih 30 do 50 cm kako je gde asfalt. Drugo, zakon što kaže na otvorenom putu moramo da imamo kacigu. Ja se toga pridržavam i kad idem do trafike. Mnogi kažu da dok voze bicikl vole da slušaju i muziku. Nisu ni svesni da tako svoj život dovode u pitanje. Morate osluškivati. Nije samo čulo vida uključeno, čulo sluha naravno. Vi možete čuti nekog iza, ovako kad su slušalice ušima, to je manje više nemoguće. Može samo da se gleda napred i da vidite šta se dešava napred, a iza nekih. Boris kaže da za ekstremne discipline u biciklizmu postoji i zaštitna oprema. Za običnog biciklistu to ipak nije potrebno. Moram da priznam da gledam vremensku prognozu. Idem ja u danima kad je kiša, ali gledam da potrefim onaj sat kad će biti najizvesnije suvo. Biciklisti ipak imaju posebnu odeću koja se brzo suši ako biciklista pokisne.
Za nju Zoran Lalić kaže da tokom vožnje mora jako dobro da diše. Prvenstveno je napravljena da odvodi isparenja sa tela, znoj, i da ostane suva, da bi nas onda efikasno čuvala od hladnoće, vetra pa i sunca, ne, jel? Odeća je tako dizajnirana da što manje ima otpora prilikom vožnje. Pripijena je uz telo, često drečavih boja kako bi se biciklisti lakše videli tokom vožnje u večernjim časovima. Ja kad se krećem suprotno od vetra, vazduh se zavlači, on to širi. Zašto bi ja tu energiju bacao? Drugo je majica koja može da pobegne, ona beži u svim pravcima, a ovo ne, moje noge su uvek u pravcu vožnje i ako imam sad tu neki padobran, onda to mene koči. Položaj tela na trkačkom biciklu se takođe razlikuje od položaja prilikom vožnje planinskog bicikla. Sve to je bitno kako bi se sačuvala energija za vožnju. Osim toga, tu ima jako važna stvar, to su ove dve korpice, jer ne može da se uđe u biciklizam, a da se ne vodi računa o telu. Jedna od najvažnijih stvari, ubedljivo najvažnijih stvari je rehidracija. Svi koji krenu u neke procese mršavljenja, zatezanja ovog onog, prave prvu i osnovnu grešku što sve to rade na uštrb tečnosti. Kroz biciklizam stekao je i mnoštvo prijatelja. Zajedno sa nekima od njih planira da sledeće godine odvoza celu putanju Dunavske rute. A sada ćemo ponoviti nekoliko bitnih stvari koje ste čuli u ovoj emisiji. Za kvalitetniji bicikl treba izdvojiti minimum oko 15.000 dinara. Vožnja bicikla smanjuje napetost, otklanja stres, štiti od depresije i senilnosti. Tokom vožnje na otvorenom putu obavezna je kaciga, a tokom noći su obavezne i svetla. Sa prednje strane svetlo sa belim svetlosnim snopom, a sa zadnje sa crvenim. Došli smo i do samog kraja prvog dela emisije Vredi znati o biciklizmu. Sledeće nedelje ćete imati priliku da saznate nešto više o malo pre pomenutoj Dunavskoj ruti, zanimljivim putovanjima ljudi koji su putovali biciklom po Evropi, kako se vozi ležeći bicikl, a kako onaj od skoro 2 metra, kako da zaštitite vašeg dvotočkaša, šta je to kritična masa i gde u Novom Sadu možete besplatno naučiti da popravite kvarove na biciklu.